Dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, poštovani dragi naši gledalci. Nalazite se na talasima Plena televizije, kao što znate. A ako ste pratili danas televiziju i prethodnih dana, znate šta sledi večeras. Dakle, večeras, dragi naši prijatelji, kao što smo obećali, krunišemo one najbolje. Večeras, Džan i ja nećemo piti one gadosti. Pa dosta smo pili, Majkoviću. One noge od žabe, sučene sa jogurtom, su bile baš onako do bola. A? E, a konačno je došao dan, to jest da i njima damo to da popiju. Pa dobro, nećemo sad baš da im damo to da popiju. U svakom slučaju, dragi naši poštovani gledalci, znate da smo najavljivali da će biti emisija kad se završi prvo kolo. Ajde, tako da kažemo prvo kolo, možemo slobodno reći, jel tako? Pa, ajde, neka bude prvo kolo. Ja znam da sam više puta pobeđivao, ali ti kako god... Pa nisi baš, bilo je tu dosta nerešenih situacija, pa je onda bilo, ajde kao da produžimo, ajde kao ovo, ajde kao ono, mislim... Ali dobro, nema veze, okej. Okay. Dakle, prvi plen duel gdje ćemo krunisati one najbolje. Večeras je Večer Kraljeva, tako da ostanite uz nas, uz kanal Planet Televizije. Inače, večeras smo uživo, dakle, na svim društvenim mrežama, također uživo na Planet Televiziji. A večeras nas možete i pozvati i pozdraviti naše kraljeve, onako krunisane. A ja mislim da je vreme večeras da uvedemo... Samo da kažemo našim gledalcima, dakle, kao što je kolega rekao, večeras smo uživo. Šta to znači? Poštovani dragi naši gledalci, moći ćete, dakle, uživo da zovete na brojeve telefona koje već vidite u donjem delu vaših ekrana. Dakle, nije u pitanju ničik pogodi, nije u pitanju ništa, ono da se ja i on nećemo sad da se svađamo. Prvi put se volimo. Prvi put se volimo. Eto, dragi naši poštovani gledalci, a sve to zbog vas, odnosno zbog naših kraljeva. Dakle, večeras emisija specijalna, samo za vas, i uživo putem talasa Plene televizije. Dakle, zapamtite da možete slobodno da pozovete na brojeve telefona koje vidite u donjem delu vaših ekrana i da jednostavno pričate sa našim, odnosno vašim kraljevima, jer ste vi to izabrali. E, večeras je došlo do malih izmena, dragi naši gledalci, tako da znate. A gospodin Dragan Šanjika iz opravdanih razloga večeras nije sa nama, tako da je tu večeras gospodin Sloba koji će ga zameniti u orkestru. Sloba, dobro večer tebe, dobro mi je došao. A večeras imaš tu čast da zameniš gospodina Dragana Šanjiku, koji iz opravdanih razloga, još samo da napomenem, iz opravdanih razloga večeras nije tu, tako da će, naravno, njegova kruna biti njemu dodeljena malo kasnije, ili tako? Jeste. Tako, ove prilike želim da ga pozdravim. Baš tako. Momčika Dragana. I velika mi čast da sviram sa takvim ljudima, sa elitama. Sa kraljevima od večeras. Kraljevima. Eto, pozdravim se vas u studio. Hvala ti puno. Eto, hvala nam pozivu. Hvala tebi. Džane, evo izvoli. Evo tebi tvoje uši. Hvala ti. Poštovani dragi naši gledalci, ja odlazim ovde. Dobroveče, kažem ovom mladom gospodinu. Izvolite mikrofon. On je iz Georgije. On je iz Georgije. Zove se Georg, inače. Dobroveče, bolje vas našao. Naime, došlo je do zamene, s obzirom da je trebao Damir da bude ovdje, ali tako? On je čovjek bolesan, ima 39. Ali čovjek je bolesan, koronavirus, vlada, šta da se radi, poštovani dragi naši gledalci. Evo, malo uvo me ovoj. Ali dobroveče, kažemo još jedan vrsan bubnjar među nama. Kako si ti nama, kaži? Hvala puno, dobro. Evo, ja ti garantujem da ćeš u sljedećem kolu ti da budeš, jel može tako? Može. Jel može? Može. Ništa. Uživaj sa nama večeras. A dragi naši poštovani gledalci, evo ovako, da mi iskoristimo prvo jednu priliku. S obzirom da je danas 9. mart, svim damama čestitamo jučerašnji praznik. Jeste, juče je bio dan žena. Mislim, stvarno, sretan 8. mart, dragi naše dame. Vi juče niste čestitali 8. mart nikome. Jesmo, kupili smo cveće, ali nismo mogli to da... Darko u režiji večeras. Da. Darko, srećan ti 8. mart. Hvala također i tebi. Baš tako. Da iskoristimo priliku i da pozdravimo naše kamermane. Dakle, to nikad nismo do sad radili, zato što smo nekulturni i nevaspitani, ali ovog puta, ovaj Bečka škola. Dragi naši poštovani gledalci, Sloba kamerman je s nama. Dakle, čovjek koji taj posao radi dugo, dugo godina. Evo, ja ću se okrenuti baš ka njemu. Dakle, svi vi koji želite da snimite vaše veselje onako baš na profesionalan način, obratite se našem Slobi. Slobo, hoćemo da kažemo broj telefona. Ajde, ispisat ćemo ga kasnije. Ispisat ćemo ga. Ma ne može, ovo je uživo.
Da. Dakle, kaži broj telefona. 0676 4 petice 606. Dakle, čuli ste, dragi naši poštovani gledalci, za sva vaša veselja, gospodin Sloba, dugogodišnje radno iskustvo, čovjek radi to zaista profesionalno, a sa desne strane hoćeš ti, Žiko, da najaviš našeg... Naš Nenad, koga možete slušati stalno sa nama da. U emisiji. Evo ga je Nenad. Evo, vidite njega. On ima malo čudnu frizuru. Čudnu frizuru ima, a vaške nema. Ne znam zašto, ali eto, tako. A on ima, situacija. Frizura se zove na romskom purum. To je najnovija frizura. Dobro, to je najnovija frizura. Elem, da mi pređemo na ono zbog čega smo ovdje. Dakle, poštovani dragi naši gledalci, da mi polako počinjemo sa krunisanjem naših Darko, pobednika. Jel tako? Gasi svetlo, daj onu opasnu muziku. Nadara medara. Ajde. Dakle, dragi naši gledalci, večeras čovjek koji je u duelu prošao bez ikakve borbe, zato što je njegov protivnik nekako, da kažemo, predao se. Jel mogu ja da kažem? Kaži. Ali da, niko, ali da se niko ne uvredi. Neće niko se uvredi. Ja mislim da se protivnik malo uplašio. Zaista. Ja to moram da kažem. Ja mislim da se malo protivnik uplašio i da... Dobro. Ali dobro, to je moje subjektivno mišljenje. Nemojte sad vi da uzmete meni to ono. Ja... Dragi naši gledalci, ja mislim da on je već krunisani kralj harmonike. Da, ali... Večeras će biti onako javno. Večeras će biti javno krunisan. Dakle, to ste vi, dragi naši gledalci, želi. Vaši glasovi su bili u pitanju i znam kakva je borba bila i na Facebooku i kakva su pisanja bila i kaos. Dakle, mene i Žiku su teli da linčuju. Tako. Mene su ovaj, zvali... Žika inače imao dugu kosu, evo sad ima kratku, ne znam zašto. Mene su zvali iz Beograda, iz svih delova sveta da kaže prekir mi misiju. Na koga te podsjećam onda? Pa tako, nemam pojma. Kako nemaš pojma? Inače, ja sam otvorio najnoviji most u zemlji, poštovani dragi naši gledalci. Aleksandre, ti si! Aleksandre, nesem. Ajmo mi da najavimo našeg pobednika duela. I prvog kralja. Prvog duela. Večeras. Kralja. Molim vas, imali smo dosta studiju. Da. Aplauz za Acu Nikolića Šergara. Ovdje. E, Aco, izvoli ovdje. Ćao, ja moram te čestitam. Sve najlepše. Dobro večer. E, sad izvoli. Izvoli, ti sedi ovdje. Ovo fotelje je za tebe. Svima. Dakle, to je mjesto za tebe. Naravno. Ovo je za tebe. Aco, dobro večer, dobro mi došao. Dobro večer svima, bolje vas znaš. Nekako, niko nije uspeo da te kruniš onako javno. Sem nas. Hvala vam puno, meni je velika čast, mada je malo onako, kako da kažem, nezgodno, lako je pobediti kad nije bio protivnik tu, da kažem tako, ali pa dobro. On je kriv, nismo mi dobro, kako bi inače došlo mi da nismo budem krivi. Na vašu emisiju i da se družim. Aco, jedno pitanje, da li vlada malo strah među muzičarima zbog ove emisije? Šta misliš? Pa vidi, ja sam kad vide uvek... Acu, njima nije dobro. Ja sam uvek za neku onaj, kako da kažem, zdravu konkurenciju i ja volim i gajim taj takmičarski duh. Mislim da to svaki kvalitetan svirač i muzičar treba da ima u sebi. Takav je posao sad. Mi volimo svi da se pokažemo i da dokažemo i naše znanje. Da baš tako. To ljudi čuju, džabe što smo mi vežbali tolke godine ili volimo muziku i posle kad odemo da sviramo ili da na neku emisiju ili na bilo kakav nastup, da ti to ne pokažeš. Tako yes. Da ja volim, volim i da se takmičim, volim i da sviram, tako da to mora da bude, to je deo posla. Aco, ti si od večeras najbolji, zaista svaka čast svima. Od večeras si kako ti najbolji. Kako za koga, ali hvala vam puno, hvala. Aplauz, ljudi! Aplauz. Daniela, izvoli. Ono što je njemu falilo, to je ova kruna. Izvoli. Evo, izvoli. Aplauz. Malo ste mi pokazali.
pokvarili frizuru, ali... To ja kažem uvek. Hvala vam puno, tebi isto hvala. Hvala svim mojim kolegama, mojim drugarima, mojoj familiji, svima. I naravno i Juplanet televiziji. Hvala Žiko. Hvala. Eto, dragi dakle, prijatelji, kralj, krunisani kralj, gospodin Aca Nikolić Čerga. Ajmo još jedan aplauz, ljudi. Svaka čast, svaka čast, Aco. Aco, hoćeš neko da pozdraviš onako javno? Ja hoću da iskoristim ovu priliku, ali mi ovako, čekaj, lakše mi tako, teško je. ja dugujem jedno veliko hvala jednim čoveku. To sam, nažalost, do sad zaboravio ili zapostavio ili ima ta trema još uvek, bez obzira sad koliko puta budem ja gost kod vas i tako dalje. Jedno veliko hvala mom tati. Bravo. Moj otac Nikolić Bravo. Branko, naravno i moje mami. Možda sam trebao moju majku prvo da spominjem, ali tata, puno ti hvala. Mnogo si se mučio, mnogo si radio, mnogo si uložio u moju karijeru i znam da nije bilo lako sa mnom. Hvala ti puno, volite tvoj aca. Ljubim te. Bravo, bravo. I naravno, mama, srećan ti je 8. mart. Aco, ovo ponesi sa tobom. I da, mama. Meni da. Samo daj mikrofon, to ponesi sa tobom. Aha. To je tvoje. Čekaj, još jednom. Dakle, Aca Nikolić Čergar. Svaka čast, Aco. Svaka čast, Aco. Kao dakle. Što je naš Aca rekao, poštovani dragi naši gledalci, svaki trud se isplati. Makar Jeste. Na Planet televiziji, kad mi to krunišemo, s obzirom da smo mi mediji koji je ovde, ajde neću ja da kažem, to kažu drugi, da smo u Austriji jedni od najgledanijih, ako ne i šire, je li tako? U svetu. Iako jednostavno publika koja gleda Planet televiziju kaže da je neko najbolji, onda je to zaista tako. Inače, mi smo televizija koja više ima dvojke, kako naš narod kaže. I dvojka si. I ovi ljudi su kod nas više zastupljeni na televiziji nego na nekim drugim televizijama, zato što oni to zaslužuju. E sad. Dok je postojao Planet Radio, poštovani dragi naši gledalci, mi smo imali isto ovu emisiju, samo što je to bilo radijskog malo tipu, u svakom slučaju niste mogli da nas gledate, jel tako? E sad, bila je tu jedna emisija gde su se dosta, dosta lomila koplja i dosta vas je zvalo, pa smo mi odlučili da u televizijskom formatu povratimo tu emisiju, odnosno konkretno da dvoje violinista da. Koji su napravili haos. Ja moram yes. priznati da su napravili haos. Yes. Stavimo ponovo duel i ajde sad ti, neće ništa. I nekako u tom duelu je Đani pobedio. Ja mislim da je Žika pio repove od Slepog Miša, majonez. Ubio sam ga kao zvečku. Pa, ali ne da mi je bilo drago, ljudi, zbog toga. Zato što sam i prošloj emisiji pobedio jer je njegov tata zvao i glasao za mene. Ali dobro. Ali dobro. Ljudi, ajmo. Vidi, tašta je zvala više puta u toj emisiji. Jel tako? Pa, kad budem doveo sledećeg kralja, on će nam reći malo više o tom. Violinista. Da. Violinista. Aj. Čovek koji zaista fantastično svira. Neki govore da je on najbolji. Evo, mi ćemo to večeras i dokazati. Čovek koji za sebe ima ne znam koliko albuma, svirao svoje 13 ili 14. godine. Saznaćemo sad. Saznaćemo sad. Večeras, kralj violine. Violine. Vlada Šile! Aplauz! Desi, lajko. Vlado, sa srećom. Nekako, tašta ti je dosta pomogla. Izvoli, sedi ovde. Da nije bilo tašte, pa ništa. Pa gut, haben gut, prije telefon. Evo, izvoli mikrofon. Ali ne, taj duel je bio stvarno jedan od žešćih duela na Planet televiziji. Dakle, zvali su samo, i čak smo, se sećaš? Bilo je nerešeno. I onda je, ajde da produžimo, ajde da produžimo. I produžeci...
tri poena. Nisam ja kriv, nisam ja produžio. Da. Nisi ti produžio. Ne znam ja ko je kriv. Ja znam samo da smo mi odneli pobedu i da je pobedio gospodin Vlada, što je meni veoma drago, moram priznati. Vlado, od večera si zvanično kralj violine, barem što se tiče Beča i Evropa. Ljudi, hvala vam puno na svemu tome. Ja želim ovom prilikom da pozdravim mog brata Gugija, koji je isto kralj. On nije ni izgubio, ni pobedio, niti sam ja pobedio, niti on izgubio, kako god, mi smo zajedno kraljevi. Baš ali tako. Dobro, bilo je glasan, ovaj, tako ti si pobedio glasan. Ispalo. Ajde malo da objasnimo našim gledocima, s obzirom da smo sad ja i Žika dok smo pričali rekli, kad si počeo da sviraš, s koliko godina? Koliko već traje tvoja karijera? 60 i neke godine. 1800. Šalim se. Pa aktivno sviram 30 godina. Aktivno 30 godina. Jeste. Aplauz, ljudi. Bravo. Posle 30 godina, vidiš šta znači trud i rad? Jeste. Jel vidiš? Jeste. Ja bih zamolio našu... Danijelu, ako može da uhoda ovde. Vlado, čestitamo. Od večera si kralj violine. Bravo! Hvala svima. Dakle, gospodin Vlado Šile, on sada već krunisani kralj violine. A lepo mu stoji ova kruna, moram da priznam. Zašto smo mi pobedili neko, to je... Hoćeš nekog da pozdraviš ovako, familiju, porodicu? Da pozdravim Žiku i za mene. Dobro. Hvala ti puno. Hoću da pozdravim sve gledalce, naravno, televizije, naše planet. Hoću da pozdravim svoju familiju, mog unuka, mog starijeg sina, mlađeg sina, mog oca i moju taštu. Pa da, ona je glasala za tebe. Naravno, bez tašte ništa. Ja mislim da tašta sad rado. Svi u vas ovdje koji ste u studiju, želim da pozdravim. Vlado, svaka ti čast. Hvala. Odnosi pobedu, dakle, od večera si kralj violine, a mi ćemo večera si svirati uživo. Za Beč i okolinu. Za Beč i okolinu, ali tako? Za čitavu Evropu, kako? Pa za Beč i okolinu, cijela Evropa. Da. Pa u Beču mora i da se zna da svira. Ko zna u Beču da svira, taj zna u cijel svet. Jeste. Dakle, Vlada, kralj violine. Ajmo Vlado, dalje. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Jao. Ovaj duel... nije bio nešto neizvestan. Kuj? Zato što Bobby i on su u ovom gradu nekako tata mata za sve. Oni su alfa i omega svakog orkestra. Alfa i omega, je. Čeče? Pričam puno. Bio u školu, šta ti? Da. Znaš, on je zaista čovek koga trebate imati na vašim veseljima. Zato što preko njegovih ruku prođe čitavo veselje. Nije konobar, ali zato je čovek koji je zadužen za najbolju muziku, za najbolju pratnju. Od večera si kralj svog instrumenta. Ja bih rekao, poštovani dragi naši gledalci, da nije baš bilo neizvesno. Mislim, ono... Pa nije bilo. Pobedio je Lada. Dobro, mislim, čovjek je ono pobedio. Ja i Žika kad... pre nego što odaberemo kandidate koje ćemo da biramo, mi bacamo paru, ali tako? Jeste. I sad mi... ono, neko naše subjektivno mišljenje je da je ovaj bolji, onaj bolji. I onda kad baciš ono krunu, ja odmah znam, sad ću ja da pijem, ne? Moram da pijem. U ovom slučaju, jeste bilo neizvesno, zato što su, ajde, jedan i drugi mnogo, mnogo dobri, ali vaga je prevagnula na strani našeg večerašnjeg kralja. On je kralj orgulja. Čovek koji... muziku napravi kako on hoće i tako će zvučati narednih 10 godina. I više. Gospodin. I više. Veliki šarmer, da. O tome ćemo da pričamo kad bude seo ovde. Dakle, veliki aplauz za gospodina Dalibora. Ćao večeras, krunisani kralj orgulja. Dačo, drago mi je da si večeras sa nama. I drago mi je da u ovom gradu, u Beču, budeš krunisan kao najbolji. Pa evo, prvo da vam se zahvalim, stvarno drago mi je što ste me pozvali i... Što si bio i nisi. Što jednostavno učestvujem ovde da treba sa najboljima. Pored mene su stvarno sami kraljevi.
kao što svi znamo, ali opet, mislim, sve ovo je jedna mala šala, ali opet veliko hvala svima što podržavate naš rad i našu muziku i stvarno mi je drago da učestvujemo. A šala, ajde kažem, mi to donosimo na taj način kao da je šala. Da. A ljudi zovu, troše novac, glasaju za ljude koje vole. Ti si pobedio u tom duelu, tako i da... I to je bilo baš puno poziva u toj emisiji. Ja i Žika smo se bukvalno krvili. Ali, mi se u svakoj emisiji krvili. Ali ja sam pobedio. Da narod misli on je pobedio zato što je palo ono... Ja nisam vidio da pare ima dva pisma. Opet pismo, šta je bro? Pa ali dukat ludače. Dukat? Pa dobro, mi smo dobili dukat među kraljevima, dakle, naše gorguljaše. Kakav je osjećaj sedeti ovaj... Fotelj je udobna. Malo je onako, a? Uložili ste lepo u ovoj namještaj. Uložili smo lepo na udobne fotelje. Poštovani, dragi naši gledalci, ja bih zamolio... Danijelu. Danijelu. Ajde, Danijela. Naša Danijela okay. Koja radi. E, daće malo visoko, pa pazi. Da. Dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji. Kralj, Orgulja, večeras, gospodin Dalibor. Dalibore, kako se osjećaš kao kralj? Sad zaista si kralj. Pa tuširamo se, redovno. Ne osjećam se. Pa vidi šta da kažem, stvarno, eto, opet vam se zahvalim i znači, eto, biti prozvan tako, lepom titulom. Mada, eto, pozdravit ću sve svoje kolege. Baš tako. I hvala vam opet, hvala šta reći. Ništa, hvala i tebi što postojiš sve ove godine. Moramo i to da priznamo. Ali postojeće još jedno 30-ak, 40-ak, a posle idu penziju. Pa dobro. I to je puno, ali dobro. Okay. Hvala vam. Zahvaljujemo ti se. Ja samo... Hvala vam. Mogu. Ništa. Mi nastavljamo dalje, dragi naši poštovani. E, imam osjećaj kod da smo ono, farma. Odmah da sam farmu i ostalo, znam. A sada, dragi naši poštovani gledalci. Ništa. Dakle, podelili smo do sad 3 krune. Da. 3. Tri. Tako. Jeste. Dakle, harmonika, orgulje, violina. Ćemo neki duvački instrument sad. Pa, jedini. Pa, mislim, bio bi red, da. Evo ovako, pre neki dan, u petak, radio sam nešto u Pink Sali, nebitno, i taj čovjek dolazi kod mene i kaže, ubit ću. Zbog duela. Da. Dakle, ali ti si njega toliko... Nisam, ljudi, to je igra. Dakle, morate ovako i onako da se snađete kako da vaše kandidata dobližite publici, da bi oni glasali za njega, normalno. Ali, u svakom slučaju. Sve jedno, ja sam pobedio. Sve jedno, ti si imao Darka, a Darko je imao Good Haben i Darko me je satro. Ali dobro, Darko, vratit ću ti ja to. Šta očeš, pa mogu ja jednom u godinu da kupim meni Good Haben. Tako je. Pa mislim, sad si našao baš da kupiš Good Haben. Dobro, evo neću više. Dobro, Sonja, Darko plus Sonja Cakara. Inače, čestitamo Darku, Darko je dobio sina, ljudi. I to, kad, šesto, sedmo. Osmog. Osmo dete. A ne, osmo dete na 7. mart. A, ne, ne, ne. Bravo, Darko. Mislim, Darko, sve najlepše. Ele, dakle, poštovani dragi naši gledalci, u duelu gde je duelista koga ćemo večeras da krunišemo pobedio, bili su on i Žika nije znao ni njegovo ime. Ne znam koji je čovjek. Pa mislim, stvarno, Zekutor. Mislim, stvarno. Ali pazi, to je bila takva borba, takvo, ne znam, ali ajde, ima Boga. Šalim se. Ajmo jedan veliki aplauz. Dakle, čovjek koji strašno svira. Milan, strašni. Strašni. E, prvo njemu. Milanče, čestitam. E, izvoli, sedi. Izvoli, sedi. Evo ti je mikrofon. E, drago mi je da si večeras po prvi put u našem studiju. I meni je drago. Pa da, baš prvi put si u našem studiju. Jeste, tako je, došao kako sam. Kako ti se sviđa ovako studio? Prezadovoljno sam. Prezadovoljno sam. Pa kad ti kum drži televiziju. Hvala Bogu. Opa, kuma. Ovo, ono. A? Milanče, nešto preko vezi. Jesi gledao ti duel? Pa jesam nešto, ali... De tu morao pri kraju. Morao sam da ugasim televizor. Ali zaista, na jednom televiziji imati reklamu, bilo kakvu, sat vremena je zaista, i pritom biti krunisan kao kralj.
Dobro, to je tako publika. Publika je tako htjela, ali ja moram da priznam da je stvarno najbolji. Eto, dakle, evo sad, javno, ja sam branio Zekutora, to stoji, i ovaj, bilo je tu, povuci, potegni, jedan je vodio sa jedan razlike, pa izjednače, pa ponovo, ali stvarno, ono, moram da priznam da sam ja pomalo vukao na njegovu stranu, ali na malo drugačiji način. Dobro ti je reklama, zadovoljan sam. Milanče, od kada se ti baviš ovim instrumentom? Od pete godine? Bavim se muzikom od pete godine, svirao sam harmoniku, svirao sam klarinet i završio sam saksofon. Eto. Svaka čast. Nekako ti nam dolaziš iz Srbije, ali si najpopularniji ovdje, u Austriji, u Beču, u dijaspori. Jeste, tako je, ovdje sam skoro svaki vikend. Pa zato si kralj večeras. Od večeras si zaista kralj svog instrumenta. Ja bih zamolio Danijelu. Da, to baš tako. Dragi naši prijatelji, ajmo aplauz. Dakle, gospodin Milan Strašni kao kralj. Evo, pogledajte. Zadovoljan sam. Malo je kruno. Malo više zlata otišlo u krunu, ali dobro, nema veze. Okay. Milanče, hoćeš neko da pozdraviš onako javno? Hoću ovako. Hoću da pozdravim moju porodicu, moju suprugu, moju ćerku Lolu, moga sina Romana, oca, majku, sestru, zeta, celu familiju, sve moje kumove, svi živi, zdravi, eto, od srca želim sebi. A jel si nekom zahvalan za tvoju karijeru? Najviše roditelji. Oni su uložili trud. Tako je. Ajde, no, sad gledaju tvoja familija da, i ostalo. Da, javio sam svima. Svi su na ekranima. Evo ja se izvinjavam, familijo, nisam ja baš išao onako. Sve ovo marketing, tako mora. Da. Jeste. Malo je to show biznis. E, a setio sam se što sam zvao. Kaže. Zvao sam zato što znam da on peva. Aha, on i peva. Da. Hoće da opiraš nešto večeras? Večeras, ne, drugi put. Drugi put, dobro. E, ja bih zamolio kameru, krupno, na Milana. Dakle, dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji, kralj saksofona. Milan Strašni. Hvala puno, hvala. Milanče, hvala ti. Vrati mikrofon. Treba je mikrofon. Četiri krune su otišle, poštovani dragi naši gledalci, a mi imamo još kruna. Još kruna za dodjelu. E sad, dakle, znate, onaj, to jest najavljivali smo u emisiji, onaj ko se ne pojavi na ceremoniji, automatski gubi. Da. Jeste. Ja sam u tom duelu pobedio. Nisi, izgubio si. To ću sad da ti dokažem. Pa jeste. Kad pogledaš, tako i dođe. Mislim. Zaista čovjek koga vredi krunisati s pet kruna. Ne jedna, pet. Jeste, ja se sjećam i tog duela radijskog. Prvobitno, se sjećaš da je bio, Zoran je radio, on i Bojan Vasić, Bojan Vasić, su bili u duelu gdje sam ja njega zvao telefonom i pitao sam ga kad si počeo i ovo, ono je, hoćeš da budeš u duelu? On rekao, mani mene, Đani će da me pocepa samo tako. Ali on tad nije znao kolika je veličina. Jeste. Zašto? Desilo se da je on pobedio sa 15 razlike. I to nikad neću da zaboravim. To je zato što ga narod ne voli, već obožava. Baš tako. Snimio je ne znam koliko pesama, i to kvalitetnih pesama. Ja znam da je snimio puno filmova. Dobro. Ja ne znam za filmove. Ne znam za filmove, majke mi. Ali zaista on treba da bude kralj i da bude krunisan večeras. Veliki aplauz za Gorana Kazanovu. E, ti nisi kralj, ti si Tito. Da, ti si majke maršal. Mi, ti si Tito. Izvoli, sedi, on je maršal. Pa dobroveče, dobro. Slobodno, ovo je tvojih 5 minuta, ti si kralj, nikakav. Nije sam kralj, samo. Evo da pozdravim sve gledalce, moje kolege. Čast mi je što valja učestvovati, ne mora pobediti, ali da se učestvuje, znači da to narod ceni. Jeste, naravno. I poštuje. Gogi,
Rekao sam da tebi treba čovjek dati 5 kruna. Zaista, ti kad si na veselju, kako kreneš kruna, pa, u 8... Koliko zlato? Kako? Koliko to zlato? No, kad kreneš u 8, uveče završiš tako i u 8 ujutro. Jeste. Ako žele, moraš da radiš, da se ne foliraš. Jeste. To narod... Ceni. Ceni, poštuje i hvala im na to. Jeste. Eto, recimo, evo ja ponekad kad radim neko naroda. Veselje. Da. Jeste, možda tako. Znači, još ne prozovem Goran Kaznarov, on je se već stvorio. Dok neke druge pevače, kad pozoveš, pogotovo ove, ove malo, nećemo ajde kažemo sad, zvezde velike. Nećemo to sad da imenujemo, u svakom slučaju, naš večerašnji znači, kralj. Naše kolege, nema veze, pozdrav opet za sve, brate moj, to je sve u narodu. Kako jeste. Narod kaže, tako će da bude. A koliko si pesama snimio, to jest u ovo kratko vreme? Ja mislim... Kako je krenulo to sa Mićom? Devet. Devet pesama. Devet fantastičnih pesama. Sve hitovi. Jeste? Sve hitovi. A ka, otkri ti nama sa koliko si ti godina počeo da pevaš? Prvo pitanje da si bio buljara, tako? Pa jeste. Da svira. Pa ja sam počeo možda, šta znam, nekih 17-18 godina. 17-18 godina, pa, da, dakle ja. Karijera... Nije to profesionalno bilo, ali ispoče, ono... Malo sam ono, šatrice, ovo, ono... Kaparice, nekih 30 tako. Godina traje već karijera, tako? 28 godina. 28 godina. Ja bih zamolio da za ovih 28 godina karijere gospođa Danijela uruči našem kralju krunu. Dakle, gospodin Goran Kaznarov, kralj pesme. Kralj hvala, pesme, hvala. Gospodin Goran Kaznarov. Lepo se će. Pa ne da mu liči, čoveče, a? Čestito. Ne da mu liči. Vidi, još samo da ima ono delo Titino, a Tito 100%. I tu Jovanko moje, pozdravljam ovom prilikom moju Jovanku, to je moju suprugu koja mi je vetar u leđa sve ove godine. Jeste. I moju decu, i moju familiju, i kumove, i kolege, i sve, i komšije. Da ste nam živi i zdravi. Evo, sin mu tamo plače. Nemoj da plačeš. Evo, Mare, oženit ću te vas polako. Nemoj da žuriš. Dakle, zaista ljudi, čovjek koji zaslužuje ovu krunu, zaista svojim radom, trudom i pesmama. I požrtvovanjem. Malo prije si rekao, dođi od početka do kraja. Jeste. To je već i požrtvovanje. Znaš kako, on je dosta uložio u karijeru, to ja znam. Svi znamo. Dosta pare uložio, samo sebe. Da bi dobio, moraš da uložiš i samo tako, ne možeš drugačije. To se isplatilo. Upornost, svaka upornost se isplati, što dokazuje i Goran Kaznarov, a i vi, poštovani dragi naši gledalci, zato što navijate i volite čovjek iz naroda. Ja bih zamolio kameru krupno. Hvala. Pobjednik plen duela ili ti kralj pesme. Goran Kaznarov. Hvala ti, Gogi. Hvala puno. Dakle, Goran Kaznarov, kralj. Goran Kaznarov, poštovani dragi naši gledalci, kralj, kralj, kralj. Mi nastavljamo dalje sa našom emisijom, poštovani dragi naši gledalci. E, prvi duel, čekaj, prvi duel gde sam ja želeo da izgubim. Ali stvarno, ja sam želeo da izgubim. Jeste. Zovem i ženu, i jeste. Mamu, i decu. Nije tačno. Deco, glasajte. Nije tačno, nije tačno, nego je... kolega koji je mutio ovaj onaj napitak nije bio tu, pa je mogu da popije ladno čist sok. A zbog toga, zbog toga. Inače... Ne, zaista, zaista, ako za mene, kad bi se ovaj, merilo koju pevačicu bi ja izabrao kod mene da peva, ja bi izabrao njih. Jeste, jeste jer pre duela, dakle, Elem, mi pričamo o tome ko će da bude u duelu i onda koga bi voleo ti sad da braniš. I ja i on smo se plašili da nam ne podne ono drugo što je palo njemu. Jer smo u startu osuđeni. Mada, moram da priznam da je i taj duel bio baš onako, dosta se glasalo, ovim putem pozdravljamo i Šikicu. Da, da. Jer dosta se glasalo i za Šikicu. Jeste. Dosta se glasilo. Veliki pozdrav ide za nju ako nas gleda ovom prilikom. Jel mogu ja da uvedem kraljice? Ajde. Kraljice. Ajde. Kraljice pesme. Dame koje za mene najbolje pevaju. I za mene u svakom slučaju. Barbike, dragi naši prijatelji. E, nemamo 200 lice večeras.
Izvolite. Mi možemo u jednu fotelju. Ajde, ajde. Dva u jedan. Evo, jedan nek sedne, jedan nek bude tu sa strane. Nek, nebitno, sedi tu tako, ajde. A može, sedmi u krivu, tako, se, tako može. Je. Eto, drage moje barbike, zaista mi je čast što mogu večeras da vas klonišem. Meni je nekako ovo najdraže. Hvala puno, hvala od srca. Pa kad izgubiš pogotovo. Nemojte da zaboravite da sam ja pobedio ovom duelu. Ja sam navio da izgubim. Znam ja kako si. Zovite za Šikicu. Morao sam. Tako mi palo. Ne, tako je ono ispalo da on mora da brani. U stvari ispalo je da ja biram koga brani. Pa ja sam izabrao ono da budem sigurica. Dosta sam pio, pa mislim, morao i on malo da pije. Drage barbike, koliko godina već trajete na estradi? Pa... Dugo smo. Kako ste na Grandu, vaša karijera je otišla baš. Tako je, mi smo prezadovoljne. A vi ste i pre Granda bile jako popularne? Jesmo, naravno. Ovo je malo samo čisto reklama. Ovo je čisto malo reklama. Ali ono gdje su oni imali propust, nisu ih krunisali. Ali zato mi, zato dragi naši poštovani gledalci, krunišemo naše dve kraljice. Pazi, mi imamo dve kraljice. Jeste. Da ne bude ono više lepotice majkine, sad će biti kraljice majkine. Ja bih zamolio našu Danijelu. Inače, evo, krune su tu, ajde! Ja, vidi, ove krune nisu bile... Evo, pogledaj kako im stoji to. Nije bilo manji brojeva. Dobro su. Drage moje barbike, od večera ste kraljice pesme. Hvala puno. Veliki pozdrav za sve vas, za gledaoce što su glasali za nas. Baš tako. Hvala vam. Nekako video sam da spremate novu pesmu. Dve pesme nove, da. Kada to očekujem? Sad 15. ide premijera kod Saleta Popovića u specijal. Pa ćemo. Pa naravno. Bravo. Hoćete nekog da pozdravite? Naravno, našu porodicu. Pozdravim moju porodicu, mog unuka. I ja moje unuke. Mog supruga. Sad kao kraljice možda im naredite nešto kući. Pa to sigurno. Sad uzmeš krunu i kažeš kuvaj. Čekajte nas. Tako je. Dakle, dragi naši prijatelji, kraljice, ajmo, zoom na njih. Kraljice, pesme. Niko drugi već, moje omiljene. Barbike. Ja bi sad, ostanite tu, molim vas. Ja bi sad zamolio... dođi, deki, i ti si novac. Uzmite ovu fotelju, slobodno. Dođi, ajde. Deki, i ti si novac. Ajde, uzmite fotelju, slobodno. Ajde, hoćemo ti i ja. Nećemo ja i ti. Ajde. Dobro, nema veze ako se stide. Evo, ja ću da menjam malo kadar. Evo, tako, pomeri kadar. Eto, mi radimo i to. Pa kad... Preduzmi je da... Moj komšija Dejan kasne. Šta da radimo? Ovako. Poštovani dragi naši gledalci, mi još jedan put napominjemo. E, ja bih zamolio sve kraljeve da dođu ovde. Ajde. Ajmo ovde svi. Ajmo polako. Da svi vide vas kao kraljeve. Naravno, Dalibore, bez krune, više nigde da ne vidiš. Dakle, kraljevi svih zemalja. Izvolite. E, samo se raširite ovde. Rasporedite se. Raširite se samo. Da, evo, naši gledalci vide svoje kraljeve. Mi ćemo ovdje, Žiko, da. Da, mislim da se pomerimo sa scene. Dakle, dragi naši prijatelji. Da kažemo samo nešto, Žiko. Ajde, kaže. Poštovani dragi naši gledalci, još jedan put napominjemo, kamera, dakle, još jedan put napominjemo da su brojevi telefona otvoreni. Emisija je uživo i slobodno možete zvati i jednostavno popričati sa našim kraljevima. E, sad ja begam. Daj mi, Darko, onu opasnu muziku. Pojačaj. E, sad, krupno, molim vas, kamere, da kraljeve, veliki aplauz. Ljudi koji su najbolji, što tiče njihovih instrumenata. E, sad, kraljevi, kraljice, sad morate možda raditi, da pevate i da svirate ono što se najbolji. Jel može? Može. E, sad će Aca... i orkestar, odmah jedan instrumental.
može. Pa ćemo onda barbike, pa ćemo instrumental, pa kazanova, pa instrumental, pa... Nećemo kući večeras. Da. Hoćete da svirate s krunama ili bez krune? Bez. Daniela, molim te, dođi, pomozi. Pomozi. Znaće se, znaće se. Da li, hoćete da čuvam ja to? Naravno. Pa, brate, zlato.